Poštovani gledalci, dobroveče. 11. juna se na Kosovu i Metohiji održavaju vanredni parlamentarni izbori. Samo od vas zavisi kome ćete dati glas, kome ćete ukazati poverenje i ko će vas predstavljati u budućoj pokrajinskoj skupštini. Dakle, izađite na izbore i svoju sudbinu uzmite u svoje ruke. Večeras vam predstavljam gospođicu Miljanu Nikolić, direktoru Doma zdravlja u Kosovskoj Mitrovici, inače broj 2 na listi Srpska. Dobroveče, dobro mi došli u emisiju. Dobroveče, bolje vas našla. Gospođice Nikolić, najpre da kažem da svih 20 kandidata na listi Srpskoj kažu da će se bezrezervno boriti kako za interese Srba u pokrajini, tako za interese države Srbije. Da. Mogu li ja da se i predstavim? Ja sam Miljana Nikolić, inače lekar specijalista anestezijologije sa reanimatologijom od oca Gavrila Nikolića i majke Nade Nikolić. Završila sam medicinski fakultet u nepunoj 25. godini, prosječnom ocenom 9,29 i pritom sam postala i bila od strane Srpskog lekarskog društva Republike Srbije i predstavljena kao i studentom generacije. CV znači ne može biti bolji. Hvala vam na ovome. Dobila sam umeđu vremenu i mnoge nagrade i povelja apropo istaknutog studenta kao Vidodanska nagrada. Završila sam moj početak rada jeste u kliničko-bolničkom centru Priština u Prištini i u nepunoj 30. godini završila specijalizaciju na Vojno-medicinskoj akademiji u Beogradu. Bila sam nepune 2 godine, možda i malo 2 godine otprilike, narodni poslanik Republike Srbije. Nakon toga postala sam i zamenik direktora primarne zdravstvene zaštite u Kosovskoj Mitrovici. Odbornik sam u Skupštini Severna Mitrovica, tako da je to jedan kratak pregled tog mog CV-a o kome ste malo pre rekli. Hajde da čujemo šta je vaš motiv da uđete u listu Srpska, koja je sada postala partija, znači da postanete član stranke. I šta je to zbog čega ste im ukazali poverenje i šta je to zbog čega ste odlučili da se uhvatite u koštac, pored izuzetno teškog posla koji radite u zdravstvu, sa nemalim problemima koje ćete imati, ako naravno pobedite na izborima koje će imati u Skupštini Kosova. Naime, i s obzirom da istorija se ne uči samo iz knjiga, potrebno je slušati stare osobe, naše deke, bake, koji mnogo toga prepričavaju iz života, mnoge životne situacije koje su se dešavale u prošlosti, ali koje u knjigama, nažalost, i nećemo naći. Bila sam izuzetno vredna i u tom delu priče i voljela sam da znam istoriju, ali pravu istoriju Srba. Problem koji mi imamo na Kosovu i Metohiji, još od 66. godine i na Brionskom plenumu predstavlja i ukazuje na to da će da se javi jedan veliki problem koji se nažalost javio, a to je i sa padom Rankovića, masovno iseljavanje Srba sa Kosova i Metohije i masovnu migraciju Albanaca iz Albanije. Neke 68. godine, koliko me sećanje služi, desile su se velike demonstracije u Albaniji po prvi put, koje su bile masovne, strašne, da bi 74. godine sa novim ustavom Albanci dobili državu u državi. I to im je bilo malo. Sad kompletne situacije znamo, poznato nam je da smo rasli uz demonstracije, rasli uz različite nerede, nemire, uz različite imaginarne stvari. Kad kažem imaginarne, mi smo bili đaci, kada su albanska deca, po znacima navoda, bila trovana, mi srpska deca, koje smo samo u susednim učionicama u potpunosti zdrava, koristili su različite metode da dođu do nekih svojih ciljeva. 99. godine, nažalost, bombardovanje i sve nedaće koje slede nakon 99. godine su prisutne na terenu i zaista je teško gledati i kao anestezijolog i kao čovek učestvovati u jednoj kompletnoj priči. 2004. godine pogrom Srba koji se dešava, puno pacijenata sa povredama koje nisu, da kažemo, od Boga, nego su povrede od neprijateljske ruke, su prošle kroz naše operacione sale, kroz naše ruke. Maksimalni napor smo davali kao lekari
da, eto, koliko toliko stabilizujemo poremećeno zdravstveno stanje i Moram da se uvedemo... ubacim. Nažalost, u to vreme su, ne grešim valjda kad kažem da su mladi lekari stekli jedno iskustvo upravo u takvim situacijama. Baš tako zato što na područje gde mi radimo, gde živimo, zapravo je područje gde se svakodnevno susrećemo sa mnogim situacijama koje, nažalost, su nama postali i normalne. Neko, znači, u Republici Srbiji, gde god, u bilo kom gradu, gleda na te stvari na ispravan način, a to je sa strahom, sa nevericom da tako nešto može da se desi. Dok kod nas u jednom momentu, a to se je desilo i kod mene, u početku sam se plašila kad čujem da je pala negde neka bomba. Međutim, i vremenom, samo mi je bilo bitno da nema povređenih. A to da li je pala bomba u neku ulicu koja je ispod moje ulice ili iznad moje ulice, to nije bitno. Tako da te neke stvari koje su inače nenormalne, postaju naša zbilja realnost i mi počinjemo sa tim da živimo kao da su normalne. Tu čovek nauči da se bori kroz život, tu čovek ojača i tu čovek je spreman da se uhvati sa mnogim problemima i da smo u nekim mirnim uslovima možda nismo ni svesni da možemo da se sa takvim problemima izborimo na ovakav način kako uspevamo i u kom pravcu idemo. Pa nažalost živjeli smo, svi smo živjeli kao što ste rekli u tako, da kažem, nenormalnim uslovima i u tim nenormalnim uslovima ipak uspeli da ostanemo iole normalni, a stalno krivi, bez krivice. Naravno, jeste. Vi ste me pitali zašto sam se ja odlučila i zašto sam napravila korak. Naime, bilo je dosta prilika od 1999. godine do 2013. kad je potpisan Briselski sporazum aprila meseca. Bilo je dosta prilika gde je tadašnja vlast trebala da uradi određene poteze, gde će nama da poboljša i naš opstanak i ostanak samim tim, našu egzistenciju. 2004. godine bio je taj pogrom koji je posebno, eto, iz mog aspekta i s obzirom da sam i ne samo ja, svi mi u takvim situacijama dužni da budemo na radnom mestu i da pomognemo nevezano i za radno vreme, u potpunosti sebe dajemo savesno i predano poslu. Znači, videla sam mnoge stvari. Te 2004. godine, kada je bezmalo uništeno oko 150 naših srpskih svetinja. Crkava. Jeste, da, crkava, manastira, znači, gde su kako spaljene, tako opljačkane, uništene. Nakon tog stravičnog događaja, neka reakcija nije postojala. 2008. godine Albanci priznaju nezavisno Kosovo. Isto tako nismo naišli ni na kakav potez koji bi bio za nas Srbe, da kažem, adekvatan, korektan. Ja sam to, znači i u to vreme, sam gledala i posmatrala kao običan građanin. Nisam mogla da verujem da se stvari takve dešavaju, a da se po pitanju Kosova i Metohije ništa pozitivno ne odvija. Mnogi sporazumi koji su bili i pre Briselskog sporazuma, da se razumemo, možda su bili i bolji od Briselskog sporazuma. I znamo da Briselski sporazum daleko je od idealnog. Nije idealan, da. Ali nama je tim Briselskim sporazumom dato seme. To seme koje mi treba, Srbi sa Kosova i Metohije, uz podršku Republike Srbije, predsjednika Aleksandra Vučića, da negujemo. U zavisnosti od toga kako mi Srbi negujemo to seme, zavisi da li ćemo dobiti jednu plodnu oranicu, 2, 3. Ukoliko nepravilno gajimo to seme, sledi izuzetno loš scenario po nas Srbe. Da nismo prihvatili taj Briselski sporazum, onda bi se desio neki novi sporazum koji bi bio možda i mnogo gori. Taj Briselski sporazum se bazira i zasniva posebno na formiranju zajednice srpskih opština, koja, nažalost, evo i unazad 2 godine pratimo, vidimo, Albanci jednostavno to ne žele da obezbede. On je jedini garant. Da. Srbima za opstanak. Da, jeste. Oni to jednostavno ne žele, trude se maksimalno, koriste sve moguće načine, metode kako bi što više odugovlačili sa formiranjem. A pod krovom zajednice srpskih opština
a to u prevodu znači kolektivna prava, institucionalna zaštita, znači u potpunosti nas Srba, to je zapravo neko naše jako uporište za naš opstanak, ostanak i egzistenciju. Čvrsta vezanost za državu. Čvrsta vezanost, da. Srpska lista, znači u saradnji sa Beogradom, u saradnji sa svim našim državnim zvaničnicima, predsjednikom Aleksandrom Vučićem, radit će na tome, znači da se upravo obezbede svi mogući uslovi i što brže da se oformi zajednica srpskih opština koja znači našu budućnost. Zato što sam sve to videla i u kom pravcu se sve to odvija, mislila sam i samim tim potezom, nažalost, i Srbina Slobodana Petrovića, koji je negde 2007. godine ili 2008. krenuo u integraciju srpskih institucija južno od Ibra u kosovske institucije. Znači, mnogo toga nije bilo usaglašeno i pritom poremetio, znači, u potpunosti naš jedan kolektivni status na Kosovu i Metohiji. Kad sam videla šta se sve dešava, ja sam smatrala da treba da i mi intelektualci izađemo u narod, kažemo svoje mišljenje, da podržimo onu stranu, znači i one ljude koji nas hrane, koji pričaju ispravno, koji ne kriju ništa od naroda, jer bila sam i svedok, s obzirom da sam i bila poslanik u Republici Srbiji, bila sam i svedok da neki sporazumi potpisani 2011. godine došli su na naplatu 2015. Narod nije znao da 2011. godine je potpisan od strane, na primjer, Borka Stefanovića. Pa se dešava da na administrativnom prelazu ne možemo preći. Pa onda i stavljene dušu novoj vlasti. Jeste, da. Mnoge stvari, znači, koje su potpisane, sada dolaze na naplatu i onda se to sve vezuje za ovu vlast koja, naprotiv, znači, radi maksimalno za naš opstanak na teritoriji Kosova i Metohije. Mi, Srpska lista, smo dobili jednu beskompromisnu podršku, bezrezervnu podršku Republike Srbije. Jedini smo mi, kao Srpska lista, garant opstanka kako, znači, institucionalnog, tako i političkog prisustva Republike Srbije na teritoriji Kosova i Metohije. Ovi naši izbori, naši kosovski izbori koji se dešavaju 11. juna su zapravo, i nije teška reč reći, sudbinski izbori, sudbinski, zato što je naša egzistencija direktno vezana za Republiku Srbiju. A, znači, garant opstanka srpskih institucija, znači hleba, garant opstanka je država Srbija. Tako da moramo biti svesni da je izuzetno važno šta znači i naša država priča. Trebamo se u potpunosti okrenuti svim mudricama, svim mudrim potezima koji su itekako prisutni na terenu. I važno je ono što nikada nismo imali, nažalost, kao Srbi, jedinstvo. Da. I koordinacije s državom. Tačno tako. Naime, i smatram da snaga Srpske liste, ova kakva jeste, jer mi Srbi smo samo u jednoj koloniji na ovim izborima, to je Srpska lista. Sve ostalo su albanske partije, sve ostalo su politički profiteri koji se zovu srpskim imenom i prezimenom. Oni će sve učiniti da rade i sarađuju sa Prištinom. A Prištini su upravo potrebni lojalni Srbi. Lojalni Srbi Prištini. Tako da lično smatram da Srpska lista i njena snaga leži zapravo u tom jedinstvu. A to jedinstvo znači da ćemo beskompromisno štititi interese i to kompletne interese srpskog naroda, interese države Srbije na ovoj teritoriji. Mi smo neretko ubeđivani da prisustvo Beograda nije neophodno, da će nas Albanci štititi. Međutim, mi ne smemo da zaboravimo sve zločine koji su se desili nad srpskim stanovništvom. Mi ne smemo da zaboravimo i to pamtimo i pamtit ćemo i to ćemo da prenosimo i na buduće generacije.
taj pogrom Srba, uništavanje verskih objekata koji su vekovima tu gde jesu i niko ih nije dirao i svako ih je poštovao i čak i u vreme Turak i tako dalje, svako je poštovao i veru. 250.000 ljudi 99. i 4.000 2004. Da. I stalna provociranja, stalna, imamo starci koji su pretučeni u enklavama, imamo krađu njihove imovine. Znači, ja sam vas pažljivo slušala, hteli ste da kažete, verujem da, a svi smo svedoci, ja naročito, jer eto, igrom slučaja radim ovaj posao, da u predizbornim kampanjama nekako svi su spremni da daju veliko obećanje. Ali od tih obećanja obično bude vrlo malo ili ništa. Znači, hoćete da mi kažete da ste vi spremni da stojite iza svojih reči, da ispunite svoje obećanja i da sutra snosite posledice za ono što niste učinili, ako se da to desi. Vidite ovako, negde do 2013. godine, kad su se desili lokalni izbori na Kosovu i Metohiji, kada smo izabrali srpske gradonačelnike, do te godine u mom gradu, u našoj Mitrovici, tako isto i u Zečanu, ja nisam videla apsolutno da se bilo šta uložilo u infrastrukturu. Znači, trotoari, ulice, sve je to bilo prepuno rupa, pukotina, vrlo malo zidanih zgrada, i to u Bošnjačkoj mahali, a veliki novac se slivao put Kosova i Metohije. Od 2013. godine, sa dolaskom, znači, i ove vlasti, mada je ona godinu dana ranije u Beogradu, i samim tim sprovođenjem Briselskog sporazuma, mi smo dobili mnogo više nego što je za sve ovo unazad u pogledu napretka. Znači, mnogo obećanja koji su bila predizborna obećanja su, da kažem, i relativno dosta ispunjena. Postoji i verovatno i bit će uvek da treba još i bolje i više, i smatram da hoće da se i ispune i ona koja trenutno su možda u radu i tako dalje, ili trenutno se planiraju, ali mislim da će dosta toga biti ispunjeno. A što se tiče, znači, obećanja vezano za Srpsku listu, pa nešto ću da vam kažem. Ono sve što je do mene lično, ono sve što je do kandidata koji su na Srpskoj listi, jer mi smo jedan kolektiv, s obzirom da ćemo beskompromisno štititi interese srpskog naroda, beskompromisno štititi interese države Srbije, to će 100% da bude sprovedeno. I ja stojim iza toga da ću apsolutno, znači, sve učiniti, sve uraditi ono što je u mojoj moći kao jedinka. Znači, naravno da ćemo u sadejstvu, odnosno u koordinaciji sa Beogradom, i isto tako obezbediti i biti možda i garant za formiranje zajednice srpskih opština. U saradnji sa Beogradom isto tako nećemo dozvoliti formiranje vojske Kosova, zato što to jedino Beograd može da nam... I koliko znam, nijednu odluku nećete doneti samostalno, nego naravno, u koordinaciji sa Beogradom. Tako da, znači, apsolutno sve što se bude dešavalo, moj glas, znači, kao jedne jedinke u ovom kolektivu Srpska lista, je zapravo glas, i to će biti glas naroda, glas Beograda u Prištini, i on neće moći da bude ignorisan. Srpska lista je neretko bila ignorisana, diskreditovana, neretko je bila prinuđena da napušta izuzetno važne sednice, sastanke na kojima su se donosile odluke koje su izuzetno štetne po srpski narod. Kao zakon o Trepči. Ste i napustila. Jeste parlament. Tako da, znači, sve u svemu to će ići u tom pravcu. Mi sigurno nećemo ništa raditi samostalno. Naravno, uvek će da postoji saradnja i puna podrška Beograda. Nećemo dozvoliti da bilo šta prođe što će štetiti srpskom narodu. Ne treba da zaboravimo da nekada, tada, u redovima Srpske liste postojali su određeni ljudi koji su tada možda skriveno, a sad je otvoreno, u mnogim savezima, u mnogim pogodbama koje sa albanskim partijama, koje će na taj način i dovesti do formiranja vojske Kosova, odnosno obezbediti glasove u parlamentu za formiranje vojske Kosova. Isto tako će dati glas za mnoge ustavne promjene koje će štetiti kako srpskom narodu na Kosovu i Metohiji,
tako i našoj republici, srpski Međutim, interesima bez države glasova Srbije. Srba neće imati validnost odluka, a Da. vi... A mi, znači, mi Srpska lista nećemo dozvoliti, apsolutno, da i jedan glas ode u onom pravcu koji će štetiti bilo kom interesu, čak i onom najsitnijem interesu, a da ne pričamo o formiranju Vojske Kosova. Dovoljno je da uđe 4 poslanika koji su, nažalost, politički profiteri, da uđu i da budu u pokrajinskom parlamentu. Dovoljno je samo 4 i da apsolutno bude izglasan zakon Vojske Kosova. Dovoljno je njih 4 da ne dođe i do formiranja zajednice srpskih opština. Tako da tu postoje mnoge stvari koje će da se dešavaju, jer ja kada su i bili lokalni izbori, ja sam i rekla tom prilikom u okviru intervjua da nama tek predstoji borba. I ovo je stvarno, znači, jedna velika bitka i mi ovu bitku ne smemo da izgubimo. Srpska lista, srpski kandidati neće dozvoliti da se bilo šta uradi što nije... Dosta nam je izgubljenih bitaka, je li tako? Da, naravno. Što nije, znači, u skladu sa interesima države Srbije, odnosno u skladu sa zaštitom našeg srpskog naroda na ovim prostorima. Ajde da dotaknemo i ono što je konkretno delokrug vašeg rada. Vi ste direktor Doma zdravlja u Kosovskoj Mitrovici, ujedno ste i anesteziolog, to je jedna, kako da kažem, deficitarna profesija. Vrlo malo, ja ne znam koliko uopšte imamo anesteziologa. Sada smo malo bolji. Pre je bilo vrlo malo, ali sada smo nešto bolji. Ali to nije problem samo Kosova i Metohije, to je problem cijele zemlje. Anestezijolozi su traženi i možda ljudi ne znaju, ali od njih zavise u stvari životi najtežih bolesnika. Oni su ti koji pri najtežim operacijama od njih zavisi ishod operacije. Pretpostavljam, znači, da ćete raditi na podizanju zdravstvenog nivoa, kako zdravstva uopšte, tako i zdravstvene prosvećenosti stanovništva, koja je kod nas, nažalost, vrlo mala. Imamo podatke da, na primjer, kada je karcinom u pitanju, koji kosi bukvalno ceo svet, mi nemamo mnogo veći broj obolelih nego što oboljevaju u Evropi, ali smo po smrtnosti prvi. Da. Pa vidite ovako, prvo ću da krenem od anesteziologa. Moje zvanje je anesteziolog, intenzivista, reanimatolog. Sve su usko povezane stvari. Ja ću pričati narodnim jezikom da bi me narod razumeo. Anestezija. Dovoljan je osjećaj, znači, nekom oduzimate svest, stanje budnosti, odvodite ga tako u neko drugo stanje, nesvesno, iz kojeg ne zna da li se budi. A onda iz tog nesvesnog stanja vratiti ga na staro. Dovoljno je, znači, samo, eto, tako jednostavno, prosto uprostiti kad su u pitanju ti operativni zahvati, odnosno biti anesteziolog. Izuzetno teška grana, izuzetno stresan posao. Koja ne dozvoljava i ole malu grešku. Tačno tako, toliko sam puno anestezija dala i svaka je priča za sebe. Mi, znači, u sebi nosimo mnogo toga što se odražava vremenom i godinama. Mnoge alergije, to ne bude, to najjednostavniji primjer. I to se vremenom odražava, ne znači u periodu našeg djetinjstva ili odrastanja, nego znači kada stignu i neke godine. Tako da treba biti izuzetno oprezan. I ono što je jako bitno, da kada anesteziolog uzima anamnezu, odnosno kada mu pacijent priča o svojim problemima, mora, znači, da bude precizan, jasan i da izvuče što više o svim tim bolestima koje su vezane lično za pacijenta, odnosno vezane za njegovu familiju. Za genetiku, znači. Da, to je genetika. Ja sam, eto, htjela da pričam narodnim jezikom, pa nisam htjela da koristim reči koje su inače svojstvene nama, lekarima. Tako da biti anesteziolog je izuzetno teško, dok kod nas, mogu da kažem, je malo cenjeno. Svuda u svetu anesteziolozi se zaista kotiraju dosta visoko, jer tu se svakodnevno doživljavaju stresovi, posebno, znači, kad su u pitanju savesne osobe koje su nad pacijentom onako kako i treba, bezrezervno predate, u potpunosti posvećene, to podrazumeva, znači, i sada sve na uštrb i samog privatnog života. Što se tiče primarne zdravstvene zaštite, to su domovi zdravlja. Naravno,
s obzirom da je to moja struka, mislim, primarna zdravstvena zaštita i nije toliko moja struka, više je hitna, urgentna medicina, ali jeste biti na čelu, znači, ove institucije podrazumeva poboljšanje zdravstvenih usluga i ujedno tako prosvećenosti. Mi smo možda malo i nemaran narod. Ja mislim da sam mnogo nemaran narod. Često se javljamo u poslednjem momentu lekaru kada je već možda sve kasno. Ne mogu da krivim ljude koji su južno od Ibra. Ne da krivim, nego ja ih možda i razumem. Oni dođu kada tek im se javi neki veliki zdravstveni problem. Jer dosta je teško, posebno pre. Sada su i malo bolje te veze između Gračanice. Ja mislim da je to nevezano za južno i severno od Ibra. Uopšte problem Srba kao nacije. I to je tačno, da. Jedna zdravstvena neprosvećenost i jedan totalni nemar kad je zdravlje u pitanju. Jeste, tu ste u pravu. Mi smo skloni da se sami lečimo, da odemo u apoteku da kupimo lek za glavu, za želudac, za ovo, za ono. Znate kako, ovaj internet, koliko ima dobrih strana, toliko ima i loših strana. Ljudi sve i svašta čitaju na internetu. Ja kažem, medicina ne bi trajala 6 godina. I da bezmalo skoro svaka specijalizacija od 4 pa naviše. Znači, bukvalno 10 godina. To je 2,5 fakulteta. 2,5 fakulteta neke druge tematike. Da bi se na Google ukucala dijagnoze i da bismo mi dobili te forume i ta pretraživanja. Tako da i taj Google, odnosno taj internet je dosta toga učinio da ljudi ne prihvataju odlazak kod lekara i prave savete, nego se savetuju koristeći društvene mreže. S jedne strane, ja mogu da razumem da eto žele da budu informisani i to nije loše, ali s druge strane treba svaka osoba da ode kod lekara, lekar koji je dosta dugo učio, da mu sve sugestije, predloge, propiše terapiju, dijagnozi i tako dalje i samim tim ga uputi na adekvatno lečenje. Naravno da sam i do ovog momenta radila na poboljšanju zdravstvenih usluga u domu zdravlja, znači imamo sada mnogo bolju aparaturu nego što je bilo pre, mnogo su veće usluge, proširene usluge u odnosu na pre, kada sad se renovira zgrada doma zdravlja, kada su uslovi obezbeđeni zdravstvenim radnicima, samim tim i zdravstvene usluge će biti znatno bolje, a pacijenti će biti zadovoljniji. Samo smo u kraju emisije, znači vi imate 2 poruke za naše sugrađane. Idite redovno kod lekara, na redovne preglede i glasite za Srpsku listu, je li tako? Zašto? Ja bih ovako rekla, ne smemo da dozvolimo da pobedi politički profiter, izdajnik, bolesna ambicija. Ne smemo da dozvolimo da takva vrsta ljudi pobedi odgovorne i normalne ljude. Ne smemo da dozvolimo da takvi ljudi pobede srpskog domaćina. Ne smemo biti ravnodušni prema sopstvenoj budućnosti. Treba izaći u što većem broju na 11. juna, glasati za Srpsku listu, jer jedino ona znači našu egzistenciju, opstanak i sve ono što znači i podrazumeva borbu u protivu sve onoga što politički profiteri, lojalni Prištini, žele da ostvare. Borimo se protiv vojske Kosova, borimo se za formiranje zajednice srpskih opština, nećemo dozvoliti da u kosovski parlament uđu ljudi koji će glasati za i mnogo gore zakone koje predstoje u narednom periodu sa formiranjem vlade Kosova. Hvala vam što ste bili naš gost, a vama, dragi gledalci, hvala na pažnji i doviđenja.